Ajde više, šta je sporo tako? Evo ga, sad će. Sam da se učita. Ajde. Šta je ovo? Nisam stvoren tamo negdje u šumi, nego sam stvoren u pustinji, majko mila. Šta ću u pustinji? Prvo da uzeo malo drveta. Ajde sad. Crafting table. Za početak ću se zakopati negdje. Ajmo dole. Voda. Shit. Jo, koji sam ja srećnik. Sad ću to odmah vrije, sam da napravim sebi krampi, sve to. Ja se još žalim što sam ovdje stvoren. Ajde, kopaj brže. Metala ima i zlata i svega ima, bre. To. Daj vamo taj kamen, bre, brže. Ajmo. Ali ovo sporo sunce. Evo je vodnica. Ajde nakupimo jedno 20 kamenja. I evo ga, nakupili smo 20. Sad idemo tamo. A taj. Uje. Šta sad da napravim? Da napravim prvo kramp. Onda peć. Onda mač. Šta još mogu napraviti? Sekiru da... Pa to je otprilike to. Sad ću morati siđem dole. Polako. Jaka. Voda. Pa to mi reci, bre. Ja nisam uzeo hrane. Ma nema sad. Metalčić. To mi treba. Otkud sad ovako metala bude? Ajde sad uzmem sve lijepo. Ajmo. To. Jo, šta je metala? Sad je nešto. Koliko imam? 15. Dosta to. Malo uglja i još metala. To bre. Treba mi ugalj. To. Koliko sad imam uglja, koliko metala? Uglja 12, dobro je to. Ali imam više metala. Prvi put u životu da naće metal. I to baš kad snimam. Tako. Ajmo sad tamo. Opa! Ali mene ovo hoće sad možda. A ne. To. Ajmo još metala da uzmemo. Treba će nam. Od viška glava ne boli. Još uglja. Pa to mi treba, bre. Još metala. Pa ovo je najbolje preživljavanje ikad. Dobro je što sam se ovdje stvorio, imam sreće. Više nego pamet, čovječe.
Dobro, ovo je dosta. Sad idemo gore. Baš to. Šta ovdje ima? Ma neću tamo ni vidim, tamo je mrač. Još metala. Pa sunce ti potrošit ću krampu. Ja, kad čovjek može se penje. Tako. Neću brzo trčim da mi nastaje hrana. Ajmo. Ajmo. Ja pa ovdje mogu i da se popnem. Koji sam ja srećnik. Ajmo da vidimo što. Ovo je najbolje preživljavanje ikad. Ne mogu da verujem. Sad ovdje još. Ne mogu. Znači, ovo je najbolje preživljavanje ikad. Kad napravljeno. To. Ne! Pa neću valjda! Ne! Fail! Fuck! Su mi preživale stvarčice. Jesu neke. Fuck! Jel metali to? Tu su najbitnije. To mi reci, bre. I dalje najbolje preživljavanje. Ikad. A šta ti gledaš, a bre? Evo ti sad, bre. A šta ću reći, a bre? Ti ćeš. To. Evo bre, vrš to. Kuda sad spaknem, dobro, da. Idemo gore. Metal, amaš. Imam 30 metala, to je za početak odlično. Ajde. Se ja popim, prođe nova godina. Koja je već prošla. Ne. Pa ne. Ne. Sad mogu gore ovdje. A kad bi imao blokova. Ja, ne mi kramp. Ajde više stani. Šta? Fuck. Ne. Pa di mi je sad kramp. Kako ću ga napraviti? Pa dobro. Mislim, nije dobro. Ima sreće u nesreći. Što sam ponovo tablu za kraftu. Evo mi je dosta, ajde. Sad kopaj. Kopaj, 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 kopaj. I evo, sakupio sam jedan štek i tamo je zombi. Dođi, ajde. Pa sad ćeš da viš. Škince. Kako je ispao. Tam sam htio da ga ubijem. Nije fair. I sad idemo gore. Hoću imati blokova, hoću. Hoću. Ostaće mi više blokova. I konačno na slobodi. Evo i krava. Super, ovdje ću obeležiti da je moja kućica. To će biti kao neki početak. Evo sam da zatvorim. Nemam sad zemlje. Ti. I ti. Tako. Ti se peci. Ti beš tamo. Ja se idem da ulovim neke krave. Kako beže čovječ. Viš ti njih kako one beže. Ostavit ću ove dve ako budem našao pšenicu i ove dve koke ako budem našao. U stvari mogu. Ne znam.
Ovo šta je krava, mogu i ovdje ubiti, baš mi briga. Šta ti gledaš, a bre? Dođi vamo, tu bežiš od mene. Eto sad ću. I sad možemo otići gore. Ispeći meso, jesti i da završavam epizodu. To je dobro. Stani, važnije mi je meso, valjda bukti. A ja idem po drvo dok se tu ispeče. Treba mi drveta, čoveče. Tako. I sada idemo. Ajde, pojoš ovo i to. Tako. Dobro, dosta je ovo mesa. Sad nek se peče ovo. Tako. Sad da napravim glavnu stvar. Čančararanča. Dupli čest. Ovo mi ništa neće trebati za sad. Ti će mi trebati, ti neće trebati. Ovo ostalo ću uzeti. I to bi bilo to što se tiče ove epizode. I čao!